Hello ekipa, nismo se, to jest ja nisam dugo snimala za YouTube. Meni je to dugo jer sam navikla raditi ovo stalno. Falili ste mi jako, jako mi je falilo ovako pričat u kameru. Uglavnom, prije nego što krenemo s ovim vlogom, samo da kažem šta se dešavalo. Da? Stigneš napraviti kavu. Da. U termosicu. Da. I vodu za van. Da. Svi mi pišete šta se desilo sa preostalih 7 vlogovoza, nisam sigurna. ne znam uopće kako da to objasnim. Puno se promijenilo u zadnjih nekoliko, u zadnjih tjedan dana mogu vlogovoza, puno stvari se promijenilo i puno stvari sam drugih počela raditi koje ne smijem prikazivat ovdje još. A sad dok me nije bilo, nasnimavala sam stvari koje će izaći u jednom serijalu, radi se o jednoj meni jako bitnoj stvari koju ćete vidjet. Danas započinjemo još jedan vlog i jako se veselim tome, vraćam se tjednim vlogovima. Tako da, danas ćemo raditi nešto jako, jako fora i smiješno, a to je mali challenge. Uglavnom, Janko i Danko će mi birat outfite i vidjet ćemo ko će me bolje obući. Napravila sam mali twist, neće moći cijeli asortiman birat, nego samo isključivo novu kolekciju iz H&M-a koju ću vam pokazati. I da, mislim bi trebalo biti smiješno i nadam se da će izabrati dobre stvari koje ću moći kasnije nositi. Tako da, držimo fige. Sad idemo u kuhinju napraviti kavu. Ajme, falilo mi je ovo da držim ovako kameru, stvarno nisam već 2 tjedna skoro. Tako da idemo sad napraviti Janku kavu i onda krećemo po Danka i u shopping. By the way, ljudi, jučer sam bila u IKEA i gledajte šta sam kupila. Kak je slatki. Trenutno mu biramo ime na mom Instagramu, tako da zapratite me na Instagramu da možete sudjelovati u ovakvim cool akcijama kao što je biranje igrački ime. I mislim da će se zvati Špiro. Stvarno izgleda kao Špiro, nemojte reći da ne. Idemo kuhat kavu. Su mi slatke tenisice. Danko me zove. Halo. Ej, jesmo, evo upravo. Ajde, poslat ću ti lokaciju pa da vidiš, može? Ajde, Bokić. I sad smo Špiru doma ostavili. Pokupili smo glavnu zvijezdu mojih vlogova. Naravno, kao i Špiru. Kom se ne sviđa Vijeku. Ne, imaš tu gore, ne, tu u oku, iznad, na kapku. Eto. Šta ima? Ima sira, vrhnja, putra, mlijeka, jajca i krumpira, jajca i krumpira. Jesmo li gladni? Jesi ti doručkova šta osim kave i dvije kutije cigara? Pa huljice. Aha. Zobene. Duvan. Ne, razmišljala sam možda da odemo negdje stati, samo uzeti neka pepsi ili nešto. Sad ću povraćat koliko sam gladan. Baš, nema ništa, tamo mi sve, baš tamo će se još više ispovraćat. Lol. Razbahatio se malo. Vidim. Kojiš, opi sad Dubravicu ne bi došli. Da. Uglavnom danas će mi ovam... dva dečka. Birate outfite, to sam vam već rekla, tako da veselim se vidjeti šta će mi izabrat. Nadam se da će se stvarno potruditi izabrat nešto dobro, da neće kao htjet namjerno da izgledam loše. To ćemo vidjeti još, ovisi kako ćeš biti prema nama. Pa ja sam uvijek dobra prema vama. Da. Jel' tako? Da, uglavnom idemo sad do H&M-a pa se javimo tamo. Evo nas, stižemo da vas vidim, čekaj prije nego što uđete. Znači, vremenski ću vas isto ograničiti jer mi vas ne da čekat sad 20 minuta. 5 minuta vam. 7 minuta. 7 minuta. Moram da stati na 3 minuta. Daj šuti. Uzmite veličinu koju mislite. Koju mislimo? Da. Mislim, inače stanem u S, ali ako hoćete oversize, naravno uzet ćete veće. Ko će mi platiti to? A ja ću platiti, doći ću na kasu gore. Evo ga, kolekcija je stigla. Da, tako.
Wow, vidi ove sve stvari. Kako je to? Neću reći ništa, neću reći ništa. Počet ću štopat vrijeme da, evo, on uopće nije na ovoj kolekciji. Ovo tu sve je Kangol. Uglavnom radi se o Kangol XHM kolekciji, koja je preslatka i pre-cool, tako da ve samo se vidjeti šta će mi izabrat. Ajde birajte, ja idem tamo sa strane. Dobra stvar je što je ta nova kolekcija jako, jako lijepa, tako da ne mogu iskombinirati nešto ružno, tako da to je plus. Smo. Idemo sad Emici odabrat nešto. Ema, ovo nije, jel tako? Ajde birajte, ja idem tamo. Ljudi, evo nas, tu smo našli ovu kolekciju. A onda imamo, Danko je pored mene bira neke trash outfite, tako da, da vam ja pokažem kako se oblači. Najde, daj molim ti, šta ćeš ti izabrat? Oj se, Kriste, di ona, di Ema sada, ne znala. Ja ne znam što je ovo, što dobro što mi... Dobra mi je ova hudica, svašta mi je nešto dobro. Ja bi napravio neki forest street style. Koliko sam vidio, ovo mi se cool sviđa, ova majica isprana. Evo ga. Medium. Mislim da će to biti top. Ajde uzmi što za sad. I ovaj džemperin isto. Kada da vam pokažem. Mora biti fat. Ime meni njega. Ne znam, ja bih mogla ovu. A daj, kako ću ja okrenuti kameru? Ovo baš super izgleda, baš je cozy. Ile kape su sad in, tak dajmo i to isto uzeti. Evo ova haljnica mi nije loša, ne mogu da je mu zamisliti u ovom. Bilo bi cool, to i neke mate da ovdje. Uzet ćemo joj tu veštu, ali ne pišu veličine. Sad, medium. Ja mislim da će ovo biti ok. Ne znam koji ovdje nova lutka nosi, se će to biti. Valjda me neće niko naliju. Small, onda će jema small. Ovo ne mogu ne. Razmišljam da mečamo možda ovaj bucket hat s ovim, s ovom torbicom sa strane pa da stoji ovdje, da bude to od outfit. Znači vrh, ja sam to toliko dobro iskombinirao. 36, 38, koliko ona nogu ima, valjda je to. To mi se isto jako, jako sviđa, pogotovo na ovaj tu bucket hat. A šta bi onda dolje mogli, ne znam. Moram ja sad njima to pokazat, samo da ja to negdje namontiram. Ovo ne mogu ne. Samo da vam kažem da imate još 2 minute. Može, može, super. Evo, Ema nas požuruje, tako da moram požuriti s tim, nije samo bitve, moram neke naći. Aj, moramo se požuriti još jednu minutu, kaže Ema. Hle, ove tu hlače, ajde, te su mi cool, baš logom. Dobra jakna, Danko. Znači, vrh, ja sam to toliko preskombinirio. XS-a hlače uzeo, valjda će biti dobra. I uzet ću još najljepši meni komad od svih. Ovu. Ovu torbicu, kak se to zove, za rame. Danko će se rasplakat, ne. Gledam slovo, ovdje vidite. Ova jakna, ova vešta. Ajma, ne mežem snimit nikako. Finalni look. Ovo je bucket hat, ova torbica. Oversize majica koja će, opa, oversize majica koja će gore ići. Ovo je dolje hlače, logo koje sam vidio. Mislim da će to biti jako cool. Street style neće biti, ja mislim, too much, tak da. Tak da ja mislim da ću ja ovo dobiti. Da, sad ćete vidjeti. Lijepo da ljudi vide. I ova boršina. I ove bičve. Danko, Janko, vrijeme je gotovo. Super, Ema, to idem. Ne mogu, daj pa pokazati, ne mogu svišću stvari. Ljudi, ne, to ljudi moraju birati. Da, ljudi će birati u komentarima, da, pa ćemo vidjeti ko je našo bolji outfit. Zaberite moje. Kod predizbornu kampanju snimam, šta je ovo. Zahvaljujem. Evo ga. Da vas vidim s rečicama. Vidi auto ti je, znači odmah to. Da, znam. Jako se veselim probat vaše outfite koje ste izabrali. Idemo sad doma. Neću sad probavat čim dođem doma jer Danko mora ići na posao. Pa ćemo to danas na večer. Tako da idemo sad doma. Doma smo. Ti samo menjaš cijeli dan. Možeš ti umjesto mene suradnju raditi? Srski, može. Može. Meni bi to bila terapija. Ti bi tamo mogao pričat. To ću sad staviti. Kaj ti pa, kaj ima?
stigli smo dan koji je gotov s poslom, tako da ćemo napokon isprobat outfite, tj. Ja ću isprobat outfite koje su oni izabrali. Ono što je cool, što stvarno nisam isprobavala još ništa, cijeli dan sam čekala i nisam bila doma uopće, tako da hoćete vi, kako će, hoćemo kamen, škare, papir ili par, ne par? Kamen, škare, makar, ne? Ne, sve jedno, aj može Janko u prvi. Ne, vidiš kak si bezobrazan. Zašto? Na jedno, na tri? Na, ne. Na prvu. Na kamen, škare, pa na papir. Ne, igramo tri. Od jednu igram. Prvo, to može. Čekaj, kamen, škare, papir. Aaaa, moj prvi. Da, Danko ide prvi. Si nju uzeti na kameru. Što izlaziš van sa outfitom prvi? Ajde! Pa ne možemo tako te biće. Kako si mi te Marta stavio? Evo, krenuo. Ajme, Danko, ne! Pa vidite se ruž! Znači, pazite njega što komentira, pazite na što on liči. Uuu, nice, Ema. Lijepo izgledaš, ali ne tako kako ćeš gledati s mojim outfitom. Pa fora ova jakna, jako. Kako sam dobro osmislio, baš mi ponosim. Okej, a dolje šta ima? O, dolje imam čarapice koje skombinirao. Danko, super mi je što si jako pazio na boje. Da. Sve jako lijepo paše. Ne znam, ali mogu sad dati ocjenu ako nisam isprobala Jankov outfit? Da, pa moraš dati ocjenu. Sad, prije nego što sam njegov isprobala. Mora dati ocjenu. Šta, od 1 do 10? Da. Viđa mi se, jako mi je cool ovako, ova... Haljenica. I super mi je ova jakna, jako je topla, tako da... Tako da dala bi ti... pa 7 od 10. Neš, moći nabit to. Pa stavi samo tu kameru da snima, da napravim tranziciju. Jeste spremni? Čekaj prvo da se ja vidim, nemojte me gledati. Mi je baš cool, Janko! Jebro što ti pričao. Da, to ne izgleda, bro, nice. Znaš što je super? Što je ovo najodobnija stvar koju sam ja ikad nosila u životu? Meni baš fora. Super mi je trenirka. Trenirku si pogodio broj savršeno, znači savršeno mi paše trenirka. I meni baš cool isto kuša. Paše na ovaj čošir. Ali kad bi morala birat u čemu ću rađe izaći van... Pa je, bi ne, u ovom bi rađe izaći van. What? Zato što mi je ovo udobno. Mm-hmm. I nije mi nekak toliko jako upadljivo, kako da kažem. Ona za malo mislim da bi previše pažnje privukla s onim. Baš onak, te vide ljudi. A s tim ne bi, s ovim dagestom? Pa ne bi, mislili bi da je oblak. Dobro, ajde daj ruci. 7 od 10, iskreno bi i ovom dala. Ja idem, te Danka, Ema. Niče, ne mogu. Ekipa, to bi bilo to za ovaj video. Danko je ljut. Ono što tražim od vas je da u komentarima glasate koji je outfit bolji. Nemoj cigara mi vanka, Isuse. Koji van je outfit bolji. Tako je, da vidimo ko je zapravo pravi pobjednik. I da vidimo šta drugi misle na ove outfite. Da. Ja mislim da ste jako, jako dobro izabrali. Uglavnom, glasajte za mene. Uglavnom, ekipa, to je to. Kangol XHM kolekcija je izašla u prodaju, tako da možete ih naći u HM prodavaonicama. Da, to je to od mene. Vidimo se u nekom idućem videu. Eto ga, ljudi. Tako da da, vidimo se, pusa bok. Tako da da. Ja sam rekla opet tako da da. Znači, više se ni ne čujem kad to...